Odlično, idemo na van puta, off-road je desno. Čekao nešto nije zona. Ja sam sad isključio internet i stavio režim rada aviona zato da ne bi izlazile reklame. Tako i vi ako ikad hoćete da igrate. Idemo sad vamo. Gle šta radi. Nego idemo u motori. Ajmo. Samo malo ću da poletim ovako. To, sad idemo u first prsten. Čekaj, dečko je na farmu. Evo ga. Ajmo da imamo. Hoću. Da. A šta kaže, nema interneta. A niti sam ludo me izlaze reklame, tako da ono. Da imamo ovo. Nema videa. Nema veze. Nećemo se farbati, iskreno me baš briga. Ne znam na što sam ulazio. Ajde, doviđenja. Tamo je aerodrom. Čekaj, evo neka selendra. Mamu, ti hoću da oburim strašilo. Ajde, čibe tamo. Idemo sad ovako putem. Ono. Uo. Kako vozi? Fora na istu sam lokaciju došao. Što ono bio neki bug, ne znam. Ja ga naravno nećemo baš ono da brzim. Šta me siti, hoću u gradić. Aj beš. To mi reci. Samo kreći. Idemo jednoga siti gradić. To je to od ovog offroada. Idemo u city. Mamuti. Idemo na aerodrom. Znači da vidim gdje kaže da je aerodrom. Dobro, nećemo off-road više. Iskreno me briga za off-road. Idemo na aerodrom. Na aerodromu ćemo se malo sprdati. Evo ga, čekaj. Aj mamuti. Aj, nema veze. Idemo ovamo. Idemo u airport. I sad opet na game zone. I evo ga kakav dolazak. Vidim samo koja misija, radar. Neću radar. Iskreno, ne baš briga za radar, ali... Idemo ovamo.
Idemo šta ima. A, čekaj. Idemo na ovo, čekaj. Idemo iz prstena. Prst. Ne samo malo kliknem desno. Dobro. Idemo. Aha. Ja trebam sad do mješćanka. Mamuti koja na vlakušu, ja mislim da radi malo stantove, a ono. Jebeš. Vijum. Mamuti. Dođi ovam. Čeka velja da bunu. Mamuti. Iskreno ne znam ni šta je ovdje cilj. Dobro, dođe sam nova kola, motova. Iskreno me za njih boli ovo. Idemo na jedan stand. Ovo nije epic stand, prosto pravila ovo neka piramidčina. Kako razbija. Idemo. Znači ono. Idemo ovamo. Tu. Čekaj. Mamuti. Idemo ovamo sad. Ajde ovamo. Bum. Ovo dolazimo. Bum. Ajmo, idemo da još strojamo kutije. Ono bio neki svet. To je neki bug igrice, valjda. Ali nisam siguran da li bug ili sam ja prodao, malo bolje. Dobro, malo sam ga preterao. Dobro. Dobre. Fora nema nikog u kolima, u Illuminati. Idemo ovamo. To, ajmo da probamo da se popnemo na avion. Evo nas na avionu. I ajmo idemo još. Nego sam htio da im, ja mislim da je ovo, čekajte, nije to. Da, jeste. Vidite mene možda. Iskreno. Kako je u vazduhu? Da je ona značka kao za vazduh, mislim.
Nisam ono nije takav profi. A, tako. Ajmo da pravimo da uzmemo. Da čisto sumljam. Nećemo se ovako malim zaletom ništa. Najdem B. Ali ajmo malo da igramo iz prstena. Da, nego sam htio kad idem na ovo, iz onog perspektive od točka. Vidim. Perspektiva od točka. I evo ga u mamuti. Ej, evo ga, čekajte. Čekaj. Ne. Znate kako je zajebano iz ove perspektive. Onda je odlično. Ovo. Idemo. I ajmo kad stignemo do onog aviona završimo epizodu. I ljudi, to je to za epizode. Hvala vam što ste gledali, ostavite like, share, subscribe i naravno komentar. Ćao!